Pozdrav i od mene za sve gledaoce u Planet televizije, ovo je u magazin, a u nastavku pričamo o ručno rađenom nakitu. Pretpostavljam da naša današnja tema će zaintrigirati mnoge gledateljke, a pretpostavljam i gledaoce jer vrijeme je darivanja i mislim da su ovo idealne ideje šta pokloniti sebi dragim osobama. Naša današnja gošća Marina Kanurić, dobar dan i dobro nam došli. Bolje vas našli. Mnogo mi je drago što vas vidim. Ja sam zaista po prirodi veliki esteta i volim tako nakit, volim da gledam lijepe stvari. Ali evo, kako sam rekla, vrijeme je darivanje, pa da predložimo našim gledaocima šta bi možda mogli za naredne praznike pokloniti sebi dragim osobama. Za mene idealan poklon. Pa jeste, ja bi također se složila s vama da je unikatni nakit idealan poklon u svim mogućim prilikama, znači izuzev sad ovih narodnih blagdana koji nam dolaze. Kako ste počeli vi, Marina, sve to? Pa ja sam od uvek bila kreativna. Međutim, tražila sam se, imala sam više hobija i sad imam više hobija. Međutim, nakit je nešto što me je stalno privlačilo i mogu da kažem da teško je nekad i doći do nekog pravog nakita koji tog momenta odgovara nekom stilu trenutnom kojeg vi imate na sebi ili šta ste zamislili da obučete. I onda sam na takav način u stvari počela sama da se dopunjujem sa nečim. I za sebe, jel tako? Tako je, prvenstveno za sebe. I onda sam posle shvatila da u stvari od toga može nešto i da se zaradi, tako je, i da, kako da kažem, da poklonim nekim svojim prijateljicama, da dragim prijateljima, tako da to je prvenstveno bila ideja. Dakle, vi radite prema vašim idejama, ali radite i prema narudžbi, je li tako? Tako je, da, radim i narudžbe, radim i svoje ideje, tako da. Da. Vaše naušnice su zaista inspirativne, predivno izgledaju, naušnice koje trenutno imate na sebi. Dakle, jedna je klipsa obična, a druga je, ne znam šta je da, to, palm neki ili cvjet neki. Da, ona se u principu sastoji od 5-6 latica. Zakačena je za školjku sa jednim dipom, sa jednom, kako da kažem, klipsom. Klipsom, tako je. Mnogo je lagana, a u stvari je mnogo efektna. Da, pogotovo kad se iza uha tako stavi kosa, da, mnogo da. Dobro izgleda. Meni je interesantno zato što se radi samo o jednoj naušnici, znači nije ono da previše upada u oči, u stvari ona jeste efektna i upada u oči, ali s druge strane, kako da kažem, skromna. Da, već ste sami rekli da je riječ o unikatnom, dakle ne postoje nigdje dva ista para naušnica, jel? Ne. Mislim, to je prosto nemoguće. Mislim, u vašoj kolekciji. Tako je, to je prosto nemoguće. Čak mi veliki problem predstavlja da napravim dve identične naušnice. S obzirom da ja radim nakit koji je na oko identičan, kako da kažem, serijska proizvodnja naušnica. Iste naušnice moraju biti, da. Tako je. Uglavnom se, ne znam, jedan cirkon je ovdje, sljedeći cirkon je s ove strane. Ja se držim toga da moje naušnice moraju da budu identične. Znači, ako stavimo na levo uho, da ta desna mora da ima taj, kako da kažem... Kao sliku. Tako je, da. Kopiju. Ta, efekat ogledala. Aha, tako da se držim toga. I to je u serijskoj proizvodnji malo teže, oni to rade, ono, štancanje. I mnogo je teško, iskreno. Ja prvo složim podlogu na kojoj radim, onda s te podloge ponovo slažem na radnu plohu, pa onda zatim... A je li ima neki crtež prvo kao idejno rješenje? Nemam. Znači, bukvalno ono, imam boje, tako je, imam boje koje odaberem u startu, poslažem ih. Desi mi se čak da na kraju taj krajnji efekat mojih naučnica da bude totalno nešto drugo od onog što sam zamislila. Jer jednostavno ono, ovdje mi je sad mana, ovo mi se sad ne sviđa, aha, tu ću sad nešto da promenim. Jednostavno to se to onako posle niže, kako da kažem, jedno za drugim i desi se, kažem, da totalno ispadno drugačije nego što su bili. Da. Ajde da pričamo malo o repromaterijalima.
koje materijale koristite i koje je to kamenje pa je tako efektno? Kamenje, moram da kažem da se radi isključivo o plastičnim cirkonima koji imaju, koji su jako lagani. E, pa upravo zbog toga tako i jesu je, lagane. Tako je, ali isto tako moraju da budu, kako da kažem, vizualno bogati. Znači, da to ne bude ona, kako da kažem, mat boja, jeftina plastika, jer naravno tada se gubi svaki smisao nakita. Znači, gledam da radim, imam dobavljače s kojima radim, u kojima, tu su prodavnice s repromaterijalom koje sam ja imala želju da prvo posetim, pa tek onda da vidim da li možemo da surađujemo s njima, jer prosto kad naručiš nešto, dobije se totalno neki drugi utisak, jer Na fotografiji jedno izgleda, dobijete nešto drugo. Tako je, i onda mi se taj cirkon prosto ne sviđa, on mi se ne uklapa, izgleda mi nekako siromašno, jeftino, nemam taj više šljaščići efekt kakav bi želela da postignem. Tako da sam posetila te dve prodavnice i tu sam naišla na dobru, kako da kažem, i komunikaciju i suradnju sa vlasnicima i naručujem, znači, samo ono provereno. Bravo. S obzirom da ste nam donijeli u studio nekoliko pari naušnica, pokazat ćemo to našim gledaocima, ali donijeli ste nam i nekoliko fotografija, pa bih ja zamolila našu režiju da nam pusti niz, dakle, slajdove fotografija koje ste donijeli, a mi ćemo malo da komentarišemo. Pa da, jeste. Ovo su jedne od, recimo, najtraženijih naušnica. Ovo su upravo ove koje imam na sebi. Da, one u principu tako izgledaju. E sad boje? Boje, naravno. Opet kažem da se vratimo na styling koji imamo. U skladu s njima, tako mi mušterije naručuju. Ovo su jedni od mojih prvih radova. Tačnije, i ovo su jedne od efektnih. Da, to su isto boje, dakle, da. Prema želji, ljubičasta, zelena, da. Crvena. Da. E, to su iste kao vaše, samo druga boja, jeste, je li tako? Jeste, druga boja. Evo, baš sad možete da primetite koliko u stvari se razlikuju. Moje, koje imam trenutno na uhu, razlikuju od njih. I sve su one, u principu, priča za ova sebe. Ova boja je predivna, ova plava. Da, plave baš boje trend su je mnogo sad. Da. Da, da. Ovo je nešto sad malo onako barok. Aha, ovo je malo sa nekim cvijećem. Cvjetićima, da. Da. E, ovo su isto jedne od mojih, recimo, prvih radova. Naime, ja sam počela sa čaše, da se vratimo na čaše. Ovo sam počela od nedavno da radim. Mogu da kažem da mi mnogo traže čaše za 18. rođendan, za svadbe, mnogo su dekorativne, veliki, kako da kažem, spektar. Zbunjila se. Da. Veliki je spektar generalno želja klijenata vaših, čaše, flaše, ne znam, donijeli ste nam u stvari neke flaše da pogledamo, međutim, nismo uspjeli da ih stavimo na ekran. Međutim, dakle, pored čaša imate i flaše. I flaše, da, flaše šampanjca koje su isto tako ukrašene cirkonima sa predivnim maštama, koje su isto tako efektne, idealne za poklone, kažemo opet za svadbe, za 18. rođendan, za neke proslave, tako da... Kad idete nekom na naselje, predivna. Tako. U stvari, to su čaše koje bi mogla ja da nazovem da su ukrasne čaše. Jesu, dakle, ne baš za upotrebu svaki dan, nego onako da stoje na nekoj lijepoj vitrini, da ukrase neki, ajde, ćošak recimo u stanu. Mogu biti i namenske, koje je ono, ne znam, sa inicijalima, sa imenima, sa, ne znam, naznaka 18. rođendan, kao što smo mi imali narudžbi za 18. rođendan. E, vidjeli smo na slikama i rajfove. Evo jedan rajf kod mene u ruci. Ovaj crveni, predivno izgleda. Ima ovih tanjih kao za djevojčice. Da. Ali ima i onih debljih koji smo vidjeli, koji su sad nevjerovatno u trendu. Jest. Savršen poklon, recimo, za jednu djevojku. Jes. E sad, ovo je za mladu, jel? Da, to je kruna. Ops, nisam dobro okrenula. Evo ga, to je kruna. Da, na drugu stranu. Ovako? Tako je. Davno sam se udavala. Da. Kruna, da, za mladu. To je prva moja kruna koju sam uradila i mogu da kažem da sam zadovoljna sa njom. Posle sam radila još kruna u različitim bojama i mogu da kažem da su mi one isto onako naišle na dobar odaziv. I ovaj češljić Češljić mi se posebno dopada. Da.
Evo da, bolje malo vide naše gledateljke. On se više vezuje za neko žičarenje, što u stvari i bio moj prvobitni kontakt, kako da kažem, moji prvi radovi su bili u stvari zasnovani na žičarenje. Da li postoji negdje neka prodavnica gdje možemo da dođemo da pogledamo tako sve na jednom mjestu vaša, ili da li vam je možda palo na pamet da napravite neku izložbu? Mislim da bi bilo jako zanimljivo. Pa, planova imam mnogo, nažalost, još uvijek nisam došla do tog stepena, kako da kažem, do te realizacije tih svojih planova, ali naravno planova ima. Za sad se reklamiram samo putem Instagrama i mislim da je to trenutno najbolja reklama. Naravno, moji prijatelji također reklamiraju moje proizvode, nose moje proizvode, što mi je veliki, kako da kažem, kompliment i dobar znak da sam na dobrom putu. I ja sam sama sebi svoja reklama, ja sebi sama pravim induše u skladu sa svojim trenutnim potrebama. Outfitom, da. Tako je. I to mi je u stvari najveći izazov. Kad imam styling i ja sam imam svoj plan, imam svoju zamisao i realizujem taj svoj cilj i meni to veliko, kako da kažem, pričinjava vam zadovoljstvo. Tako je. Koliko vam vremena generalno, Marina, treba recimo za jedne takve naušnice koje vi danas imate? Pa od 2 do 3 sata. Od 2 do 3 sata, da, samo? Da, od 2 do 3 sata. Pa nije to strašno. Da, nije strašno. Da, još ako kako mi izgleda, meni se čini da bi meni trebalo 2 mjeseca. Ne, ne, nije. Iskreno, mora se voditi računa o nekim stvarima. Lepilo to koje specijalno koje koristim za izradu nakita ima i svojih prednosti, ima i svojih mana, tako da stvarno ja radim bukvalno ono kao juvelirinski, kako da kažem, radim sa pincetom i to mora da bude onako i precizno i taj lepak se razvlači, ostaje onako tragove paučinu neku preko cirkona koja se posle skide, ali to je, kako da kažem, oduzimamo posle vreme. Tako da ta preciznost je mnogo bitna i ona u stvari oduzima mnogo vremena. Mnogo vremena. To vama pričinjava, vidim, veliko zadovoljstvo. Pretpostavljam da vam vraća neki mir. Da, moj relaks. Da, to je vaša u stvari relaksacija. To vam je umjesto meditacije, joge, je li tako nešto? Jest. Preporučili biste, pretpostavljam, rado. Ja nisam talentovana, ali evo, za neke djevojke koje jesu i koje bi voljela tim da se bave, kako da vas potraže, znam da ste radi da podijelite svoje iskustva s njima. Naravno, vrlo rada, jer ja sam, ja sam samouka i meni je stvarno trebalo mnogo, mnogo vremena da dođem recimo sad do faze u kojoj se sad trenutno nalazim, jer sam ja sama lupala svojom glavom kroz zid, sama sam pravila nešto pa sam kidala to, pa sam bila nezadovoljna, pa sam probavala ponovo, nisam odustajala, što je najvažnije i hoću da kažem da taj moj put, koliko god to izgleda sve tako jednostavno i kako da kažem, ljudi obično pomišljaju, ja to isto ja mogu. Mislim, naravno da mogu, nije problem, ali kažem da mnogo mi je truda trebalo i mnogo vremena da dobijem ovakav proizvod kakav sad imam. S obzirom opet da se vratimo na to da sam samouka i da sam sama morala da posmatram kako mi se ponaša, ne znam, žica, kako mi se ponaša podloga, kako mi se ponaša čepić koji ulazi u uho, kako se ponaša taj cirkon, da li on vremenom menja boju, da li ne menja boju, da li će mi ispasti ili mi neće ispasti, ali sve su to stvari o kojima se mora voditi računa pri izradi nakita. Da. Marina, rekli ste da ste samouki. Da li ste uopšte išli na neku edukaciju? Ne, nisam. Nisam išla nikad na nikakvu edukaciju. Kažem da sam sama probijala svoj zid i sama sam udarala glavom u taj zid. Početak je bio težak, pretpostavljam. Naravno, jer su ljudi su uglavnom škrti za informacije. Boje se konkurencije. Ja sebe ne smatram da sam ja nečija konkurencija, niti bi smatrala neko ko se bavi također izradom nakita da je moja konkurencija. Mi svi imamo neke svoje vizije, mi svi imamo neki svoj stil i svi imamo neke svoje, kako da kažem, zamisli i mislim da bi volela kad bi mogla s nekim da diskutujem na tu temu radova kojih ja radim, da bi mogli uzajamno, da se dopunimo, da se oplemenimo i mislim da bi mogli divno da surađujemo.
Sigurno. Evo još jednom da ponovimo, sve djevojke koje žele da se bave izradom nakita mogu slobodno da vam se obrate. Na koji Instagram profil? Mari.nanakit. Mari.nanakit. Ok, eto to i drage djevojke, ukoliko želite da se bavite izradom nakita, ručnom izradom nakita, posjetite taj profil, zapratite ga, pišite slobodno Marini i ona će biti eto voljna i rada da vam podijeli nekoliko savjeta. Sve što je u mojoj mogućnosti, da, radim da. Evo, spomenuli smo mi do sad minđuše, spomenuli smo rajfove, šnale, čaše, flaše, ogorlice možda, narukvice. Ogrlice ne, nisam do sada radila, nekih pokušaja je bilo narukvica koje su dosta dobro isto takođe ispale, ali meni je nekako u svom tom mom traženju, kako da kažem, sebe, mislim da su mi naušnice specijalitet onako nekako. Da, svakako. I djevojke, odnosno žene ili muškarci koji želi da kupe jedan neki komad nakita, isto tako da se obrate na Instagram, je li tako? Mari.nanakit. Povezuje se Marina ime sa nakitom. Sa nakitom, dobro. O planovima za novu godinu možda ima sad malo više narudžbi? Da. Da, ima narudžbi. Mogu da kažem da dosta dobro radim i mogu da kažem da nemam toliko ni vremena da sve to postignem, ali se nadam da ću opravdati poverenje svojih mušterija. Da. Dakle, kad budete organizovali neku izložbu ili nešto tako slično, pozovite nas, rado ćemo doći. I mi, a i naši gledaoci, volimo lijepe stvari. Pogotovo kad je riječ o nakitu. Hvala Marina mnogo što ste bili naš današnji gost. Hvala što ste podijelili ovu predivnu priču. Pretpostavljam da baš i nema mnogo ljudi, osoba sa našeg prostora koji žive ovdje, a bave se tako nekim sličnim poslom kao vi. Je li imate informaciju, imate li komunikaciju? Ja, nažalost, ne znam nikog. Da bilo ko postoji? Da, da bilo ko postoji. Da. I mnogo mi je žao, kažem opet, da bi volila da imam nekog s kim bi mogla da razmenim iskustva. Tako je. Hvala još jednom za današnje gostovanje. Hvala što ste izdvojili vrijeme i vidimo se na nekoj izložbi. Hvala. Dogovoreno. Hvala vam. Toliko o ručno rađenom nakitu. Ostanite i dalje uz naš program, uz You Magazine.